Imamo jednu igru modna memorija za Staniju. Okej. Okay. Puštamo ti neke fotke kako si se obukla u određenim situacijama, da li se sećaš zašto si se obukla tako i gde si bila. Režija, molim vas, ne vidimo fotke, pošto vam ovde nešto pritisnuli neko dugme. Ne vidimo na ekranu fotografije. Evo ga. Hvala, sećam se 2010. godina, kad sam posle dve godine došla u Srbiju, posle mog posla u kazinu, Harasu i sve tog student. Okej, ovo je Guess haljinica. Kako se vi sećate tako godine, gde si bio, šta, kako? Ovo je bila moja prva Louis torbica, platila sam je 600 dolara od mojih prvih većih zarada. Ovo je 2012. Ovaj kompletić slatko mi je ovo što sam napravila kombinaciju, ne dopada mi se ovo oko vrata i to je to. Trenutno, a tad je bilo okej. Dobro, okej. Ovo je sad nedavno onaj moj dnevni kompletić, jedino mi se ne sviđaju ove sandale, to više nosim na patike. To me skandal fotkao, pa da, evo ga, skandal. Piše, da, dobro. Stvarno. Ovo je od... Ovo je finalna žurka posle Zadruge 2. Pena što mi radi haljinu i večeras. Inače, Dejana mi je maznula haljinu dan pre. Moram da pozdravimo Ninu za naše haljine, a pogotovo tu. Ta nam je omiljena. Bravo. To je to, dobro si setila, to je to.